planuo, pred kafić je seo, kad u vojsku pozvaše ga, odeko kreć peo. Rekoše mu da je muško i vojnik u duhu, al on voli Coca-Colu, minđušu u uhu. Dok se zemljom svud ratuje, piše štampa cela, mladi vojnik prošao je kroz paljena sela. Devojka mu stalno plače i majka ga viče, de granata raznese ga, onda ruža niče. Pustiše ga s počastima tu zemlju dole, pred kafićem ostade mu pola Coca-Cole.